sutrašnje atmosfere svuda oko nas imamo specijalan zadatak za vas. Kažem, na vama je da napravite novogodišnje pesme, tačnije dve novogodišnje pesme. Neophodno je da se podelite u dve grupe. U jednoj grupi će biti 17, a u drugoj 18 za drugara. Mora se tačno, znači onda 17-17. Mora se tačno znati ko je u kojoj grupi i nakon podele nećete imati mogućnost da prelazite iz grupe u grupu i da se menjate. Svaka grupa treba da napravi svoju novogodišnju pesmu. Treba da napišete tekst, da osmislite melodiju, naravno kao i uvek svi morate učestvovati. Jelena, mogu da pročitam pa nas dogovorimo, ljubim. Gledaoci će odlučiti koja pesma im se više dopada i to će biti zvanična novogodišnja pesma Zadruge. Iskreno se nadamo da će za razliku od većine prethodnih zadataka ovom pristupiti ozbiljno, sa elanom i radošću, a ne kao po kazni. Voleli bismo da pesme koje ćete napraviti zaista obeleže novogodišnje praznike u Zadruzi. Počnite odmah, jer pesme moraju brzo biti gotove i znajte da svako mora dati svoj doprinos. Praznični pozdrav, veliki šef.